Danas rangiramo Yu-Gi-Oh dekove od najružnijeg do najljepšeg, odnosno koji su teški bijesovi, koji su teške sranjine. I uzimamo u obzir i rarity. Tako, znači sve moguće po što se tiče ljepote, jel? Ispred sebe imamo sve relevantne dekove u trenutnom formatu, pa idemo vidjeti koji izgledaju najbolje, odnosno koji su najružniji. Krećemo opasno s metom. Jer tako zvoni? Moramo. Moramo krenuti opasno. Za početak imamo ovdje ispred sebe Raziel. Znači Raziel po meni jako dobro izgleda. Ti ne? Ne, ja se ne bi složio. Ne bi se složio. U meni apsolutno svaki Raziel izgleda predobro, osim onih common gluposti. Meni je... Ja bi stavio... Ajde na pola puta ćemo ja bi ga stavio u Midaru. Ti bi u Midaru? Da. Ja bi ga, pred kraj teškog bijesa, tako da... U Midaru i to... Znači bijes će biti na kraju. Da. Okay, zašto Midara? Pa evo, stvarno, ne sviđa mi se jednostavno. Kao rarity ok, sve 5, ali jednostavno mi, ne znam, izgledaju mi ko neke budget mašine. Evo, iskreno. O bože, lik jeste vidio kako izgleda Ice Raziel? To doslovno, možda ne, top 10 najljepših karti se nikad vidio. Ne sviđa. Nema veze. Ajmo dalje, Malice. Sad, Malice je deck koji... Malice je archetype koji ja općenito ne volim, jer su to one curice, ženskice, inače te takve dekove ne volim, tako da aj ti reći kaj... Meni je ok art. Ti voliš te zečice. Zečice. Kaj bi ti stavio? Meni su dobre zečice, ali stavio bi ih, ne znam. Ja, mislim kao dobro izgledaju, ali kao ja to inače ne volim, tako da ja bih rekao, evo, Midara, sad ne znam kako bi ti. Bolje mi je Malice od Raziela kao, ali te kužim i stavio bi iza Raziela, ja. Tu ispod ovako? Da. Ok, mogu to prihvatiti, mogu to. Makar nije mi ni blizu ovo dvoje, ali ok će biti. Za današnje potrebe. Centurion. Jako dobro meni. Centurion je dobro izgleda. Jako dobro izgleda Centurion. Apsolutno svaki monster doslovno koji mi pada na pamet mi izgleda predobro. Da. Svi starteri, sve. Ja bi čak stavio u teški bijes. Da. Prvo mjesto na teškom bijesu imamo Centurione. Jednostavno predivno. Pišite nam u komentare jel se slažete i u čemu se ne slažete. Sljedeći imamo Drytron. Ajoj. Drytron. To je. Znači prvo, rarity su katastrofa. Meni. Znači, Overblow je preveliki, doslovno, znači, toliko su se potrudili, imam ošće da se toliko jako trudili za dizajn tih karti, ali izgledaju toliko loše da... Ja bi stavio... Sranjena. Teška sranjena. Ti bi teška sranjena. Kao sviđa mi se ona XYZ. Ono mi se sviđa i to je to. Ok, znači prvo mjesto u teškoj sranjeni je Drytron. Sad ćemo se posvađati 100%. Fire Kingovi. Fire King, jako dobar. Ozbiljno? Mislio sam da ćeš ih posrat. To mi je jedan od boljih. Jako dobro. Ja bi u teški bijes stavio. Kao prije su imali problema što nemaju baš sve ove najbolje rarity, ali sad nakon rarity collectiona... Da, jako dobro. Kako to dobro. Jako lijepo. Teški bijes, ali... tu negdje sa Centurionom, tu negdje su, kao... A mogu bi staviti, kao... Neće se složiti, to se igralo, to... Kako da pomakne. Ok. Ptice. Moje ptice jako dobro gledaju. Ne, ptice... Toxic deck. Toxic, mrzimo ih, ali art je stvarno jedan od boljih teški bijes. Čak bi rekao... Ja na vrh. Da, čak vrh. Znači stvarno nema ružne karte u tom deku. Ne. Svaka čast. Ali sve ostalo bez tog deka je loše. Kimere. Meni su kimere ružne. Apsolutno sve s karte. Meni svugdje gdje baš kimera mi dobro izgleda, a oni svi manji i lužani su mi katastrofa. Ja bih rekao čak vrh sranjine. Vrh sranjine. Ti ne bi. A ne, ovi su mi, fusioni su mi jako dobri. Ja bih rekao Mid. Midara za njih. Midara. Branded. A zmajevi su mi okej. Ja inače volim zmajeve, ali Branded toliko mrzim, ali mislim kao, a gledamo samo izgled. Okej. Ja bih rekao Midara. Šta da kažem? Ti bi rekao Midara. Iznad ili ispred Kimera? Iznad. Da. Za sad nek bude ovako, pa ćemo vidjeti kasnije. Stan. Kaj bi tu sve trebalo spadati? Ali sve najkancer karte koje možeš. Koji izgleda, pa ne znam. Ja ću to staviti teško sranje, jer mi toliko... Ma užas. Kraj je teške sranje. Nemojte ovo ni gledati. Uopće, da. Ne isplati se. Goblin Bikeri. Meni je okej izgled Bikeri. Dobro, da, nije loše. Kao fora je cijeli taj archetype i... Okej, rarity, ne isto. Kraj bijesa, da. Kraj bijesa.
Moji mailovi, okej. Meni jako lijepo. Ja sam tu objektivan i stavio bih, makar sam objektivan, odmah poslije ptica. Odmah poslije ptica. Da. Ja kažem da su jako lijepi, ali dobro, ja igram pa ono kao, jel, možda je subjektivno, ali u teški bijes se sigurno sad, evo sad ne znam, ovo varira. Meni bolje od Fire Kingova izgleda. Ajmo staviti ovdje pa... Meni jako dobar mi je. I rarity i sve, jako dobro. Lijek se potrefilo koji idući dek. Imamo zvonetove melodije. Jel mogu ja prvo objektivno? Da. Objektivnost je da je to jako ružan dek. Evo, probat ću. Evo, jedina lijepa karta meni je onaj kad bounce u ruku. To mi je jedina lijepa karta u cijelom tom deku i ok, rarity sve, ostalo su sve common sranjine. Ja, evo, da se mene pita bi stavio na vrh teške sranjine, ali aj ti bi... Kak se zove, ne, Schubert, ili kak se zove onaj frajer? Šopina. Šopina, znači pogledajte ovu ružnoću. Ja menjam taj dek I slažem se. Rarity je stvarno katastrofa, ajde ostinatom, a u sranjinu ajde. U sranjinu? Da, nije mi teška. Okay, kao bolje mi ipak izgleda od Rajtrona i... Zvone je spasio da ne ide u tešku sranjinu. Kaštira. Meni top. Sve osim onak X-Phase-ija. Ne kaštira, okej, ali ništa sad ne znam šta. Ja bi stavio... Midara, na vrh. Midara na vrh, da. Tak bi ja rekao isto. Dobro nam ide, za sad mi se ovo sve sviđa. Da, okej. Labirint. Po meni, teška sranjina. Meni, iskreno. Ozbiljno? Ne, mislim, ne teška sranjina, nego sranjina. Meni. Ne znam, ne mogu ih gledati. Možda zato kad jednostavno mrzim taj dek iz duše, ali svaka karta mi izgleda praktički isto. Meni nije toliko loše, ali ja bih stavio iza Kimera. Ti bi iza Kimera? Ipak mi bolje izgleda nego Melodious. A to se moram priznati, ali to si ih i ti iskerio, zato ja rekao da moram tešku sranjinu ući. Orkust. Neke karte su mi dosta fora, ali neke su mi baš loše. Da, neke slamaju, a neke su kao fakat okej. Tako da bi to isto trebala biti Midara po nekom smislu. Ja bi iza Labirinta. Iza Labirinta, okej. Purle. Purle mi okej izgleda. Ja ne volim te mačkice i te mačkice. Kao, meni se ne sviđa, ali objektivno kao je dobar dizajn. Je. Main monsteri su mi jako lijepi, kao jednostavno je, dobro su to odradili, taj art cijeli, kao. Tako da, pa možda čak na kraj bijesa. Da. Rescue Ace. U meni je osobno jako dobro. Ozbiljno? Kao, čak kraj bijesa bi rekao. Svaki main monster mi, nema nijedan kaj mi loše izgleda. Meni. A ja inače hejtam, jesu oni mašine, kaj su oni? Mašine, da. Ja inače hejtam mašine i to što ja kažem da mi baš dobro izgledaju, nešto govori. Ja se pa ne mislim lači. Ozbiljno? Tipa hidranti mi je toliko lijepa. Ne, hidranti Turbolence mi dobro izgledaju i ostali nijedan. Ozbiljno? Da. Znači Midara bi ti. Midara, ajde, zbog mene, iznad Brenda, može. Ok. Kao Rika, Ragnarajka, nešto. Ajde reći ćemo Rika. Ajmo reći da ovo Rika. Svi plantovi, ajde. Kao, meni plantovi Ragnarajka dobro izgleda, ali Rika mi je katastrofa. Ne znam, možda na kraju Midara. Ja možda bolje da ne komentiram ovo. Ja mrzim te sve. Jedini plant deck koji mi je dobar je bio Traptrix, ostalo sve po meni jako loše, tak da... Šetak nema Traptrix. Nema. Ja bih stavio na kraju... Kraju Midare. Ok, može, ajde. Runik. Runik je meni jako dobar dizajn svega. Čak. Ozbiljno? Da. Svaki runik spell izgleda po meni dobro. Pa nije loše, za spellovi pogotovo. Da, baš su spellovi. I Fontana mi je jako dobro. Da, tak da... I oni Hugeni, sve je to... Da, svaki... Hugeni nije loše. Pa čak možda... Ovako, tu neki. Ok, može. Sprite. Aj, ti isto igra. Sprite. Ti smiješ judget. Pa ne znam, okej mi izgleda. Evo, iskreno. Pa dobro izgleda, da, moram priznat, kao, isto mi je fora jako, taj art type, jel, kaj su napravili. Ja bih rekao, pa ispred Rescue Ace, možda. Je, slažem se. Čak možda ispred Koštira, možda čak vrh Midare, baš su dobri. Dobri su, da. Jako su dobri, vrh Midare, nek bude. Salame. Nadam se da se ovdje slažemo, u meni su jako dobri. Kao bijes, bi stavio ja. Ozbiljno. Moram razmisliti. Ne, nije loše, nisu loše salame, da. Ja bih stavio svaka karta je jako dobra. Iznad Purle. Znači, definitivno u BS-u, okej. Da. Okej, ja mislim da ovo za sad izgleda fakat okej. Sky Striker, ako se mene pita, može odmah ovdje, ali ako imaš nešto za prepričati. Meni nije loš art. Ozbiljno. A da, dobro.
ti voliš, ajde curice pa... Ne, nije loš art. Ne. Objektivno, pogledaj, nije loš art. I spelovi mi dobro izgledaju. Ja bi ih čak u midar ostavio. Tebi dobro spelovi njihovi izgledaju. Pa nije loše. Meni osim ovog, kako se zove najglavnijih, Engage. osim Engage-a su mi svi onak dosta baš Meni se sviđa. Kaj bi bi ti u stavio mid negdje? Iznad labirinta. Aj, nek ti bude. Snake Eye, moja bivša ljubav. O, Po teški izgledu bijes. nije umrla. Ja bi rekao teški bijes. Ti bi u teški bijes. Ja bi teški bijes Ja ih stavio. ne bi toliko Su- visoko. Koja ti nije dobra? Ajde? Svaka karta ima Ko mi nije dobra jeben karta. rarity i Izgled. svaka izgleda predobro, ono. A meni se ti, kaj je to, neki vanzemaljci tako izgleda. nisu Ovo, vanzemaljci, nešto, zove. šta je to? O, Reci šta je to? Ja bi to stavio, ne znam. Ja ne bi previsok, ali da bi ti da si malo podigneš. Znači bijes će biti negdje. Da, izaberi si. Aj, evo, ovako. Može. Znači ja bi stavio definitivno teški bijes, ali evo zvoni me ovdje koči. Dragon Link. Odvratan mi je drago. A imaju par, okej. Kao ne spadaju tu Dispater, ono. bisjeli tu ne spadaju. Da, nećemo Dobro ga kažem. računati. Dispater mi, recimo, baš jako dobro izgleda. To je Ne, možda jedno od to je najljepših jedino. karti ikad. Ali nije dovoljno da ih iščupa iz situacije u kojoj oni jesu. roketi njihovi su mi jedni od najružnijih karata uopće u igri. O, da. Ja bi stavio u Sranjinu. I to iza Melodiju. Iza Melodiju. Tirovi su jako lijepi. Dobri su tirovi, da. Jako da. lijepi svi. To bi moglo Ja bi iznad Orli. Orli. tak nisko, a jako su ti dobri. Ozbiljni. Ja čak razmišljam da ih ispred ovih bacim. Na vrh bijesa. Računaj da su tu, znači, i Visa Starfrost i ekipa, ono. Ja bi Dobro, dobro bijes. baš- A dobro, ajde, Nije ajde. baš da igra. Hoćemo ovako, hoćeš ovako, ja. Ovo jednog je prihvaćam. Ajde. Jednog je može. prihvaćam. Ne, dobro izgleda, dobro. Ne, jako dobro izgleda tirovi. Unchained. Unchained ima mi među, kao linkovi su mi jako dobri, a main monsteri su mi, dobro ovi psi kao su mi jako dobri, a ovi ostali su mi odvratni. Ono je toliko loše, Jako znači loše, ono je ono je jako katastrofa, loše. Da, da. znači to ih jako A ovi sputava. support ih diže. Da. Kao, Negdje u midaru, ovih Da, bacit. Midaru, a ovi bolji su mi od Brenda. Ovako. Ovako, da, Može. može. Ok. Vanquish Soul. Ok, dek je sranjena, ali art je Nije. teški Nije bijes. da ih sradi. Ja mislim da se ovdje slažemo, da ovdje imaju teški bijes i to čak je, pa čak možda na sami vrh. Ne bi ih stavio. Ne bi na vrh stavio? Bolje mi izgleda ptica. Ovako znači. Ja bih ih spustio još. Ozbiljno. Da, ja sam igrao te deka, svejedno mi ispustio. Može, ajde. Kao Ozbiljno? dobro, stvarno mi dobro izgleda, ali To je to, meni taj dek toliko kreativno izgleda, znači to da. mastermind bi neki smišljali izgled za ovo. Jubel. samo je Bell karta mi dobro izgleda. I stavio bih u BS, samo je Bell. Mene ona druga verzija Jubel monstera imate ovdje mi jako loše izgleda. Ona Incarnate ili kako se zove. Aha. Ono mi baš loše izgleda, ali je ostalo je okej, taj kako se zove, Spirit i to pada. Di bi Ja stavio? bih u BS stavio. Tu. Da, Može. može. Ok. Voiceless voice. Meni osobno neka midara koja prelazi u laganu sranjinu. Ozbiljno? Da. Meni dobro izgleda. Tebi dobro izgleda. Iz karte, da. Ajde, nekako ćemo se na pola puta. Nađemo se. Ja bih rekao iza Runika. Di je Runik? Aha, u midari. A šta ti je dobro, aj? Šta je dobro? Voiceless. Pa i onaj Jedi. Onaj mali Jedo ti dobro izgleda. Da, bijesno. I Ne. Lo mi dobro izgleda. Lo je okej, ajde, baš izgleda kao neki boss. I Link, oni rituali, to jest, mi dobro izgleda. Aj, može midara ispod ovako, može. Ajde, može. Okay. Tempaj. Ovo me zanima tvoje mišljenje. Tempaj, a super mi izgleda. Ozbiljno? Kao, mrzim taj dek, ali mi dobro izgleda. Ja bih rekao samo zato kao, dobro, je to sve napravljeno kao fora ideja, druge boje, ali Rarity ih koči. Ne, Rarity... Ih koči I jako. razvija se, da. I to mi baš spušta jako jer ne znam, meni to baš puno utječe kao koji je Rarity u deku, tako da ja bih rekao kraj bijesa. Baš kraj. Ja bih malo više stavio, ajde, okej. Di bih stavio? Iznad salama. Eventualno ovo. Iznad Može, salama. ajde. Ne mogu jer salame sve imaju tako lijepe kartice. Ritual Beast. Meni jako dobro ovo izgleda. Ritual Beast. Da, svaka karta je tak posebna nekako. Od meni sve te stare karte dobro ima. Stavio bi... Jako dobro. Ja bi čak odmah iza Centuriona u teški bijes. Ja ne bi. Ne bi. Ne, ja bi u BS stavio. Iznad. Snake Eye, ajde. Evo, final answer.
Ice Barrier. Pa meni, čekaj da razmislim, da se sjetim nekih. Meni Ice Barrier dobro izgleda. Meni dobro izgleda Ice Barrier. Dobro izgledaju, da. Ali nije kao da bi rekao sad ono wow kakav je dek, ne. ali ono niko ne bi rekao da je loš. Ja bih rekao na vrh midare. Skroz vrh. Skroz vrh. Da. U meni nije ljepše od Sprite-a, ali ajde ak ti tako kažeš. Tipa ja bih točno tu. Ajde. Može to. Ajde, može. Ja mislim da točno tako zaslužuju biti. Može. Infernoidi. Meni su teške sranje, ne? Ja bi Infernoide stavio... Lik main monster im izgleda kao neka šugava žaba. Možda čak... Koja ispala iz nekog ne smeća. lošiji od svih. Ne, Drytron mi je ipak ružniji. Ovako. Tako. Vrh teške sranje, ne? Heroji. Heroji super izgledaju meni. Heroji jako dobro. Ja bi čak u teški bi stavio. Da. Sredina. Odmah... Baš ikoničan dek i... Hoćemo ovako. Može. Da, jako ikonično, svaki monster izgleda dobro. Da. Dobri rediti, svi ih vole. Ok, ovdje nećemo hate povrat. Ovo je dobro. Memento. Memento, odvratan. Znači, to komentirali smo neki dan da ako vam je ovaj dek lijep, onda ste zmazani. Vrh teške sranjine, imamo novi broj 1. Da. Ipak bi stavio u sranjenu. Zašto? Koji te Iza čupa? Dragon Linka. Koji te čupa? A kao mogu zamislit neki darkeri da ih vole kao iza... Ne mogu ti ovo dopustiti. Okej. Ne mogu, ne može, nema šanse. Finsmith. Meni dobro izgleda. Jako dobro izgledaju. Jako dobro izgledaju. Skupi jesu, ali to ne mijenja njihov izgled, tako da ja bi u teški bijes. Iza Centurija. Da, zaslužio bi to ovdje. Pa, aj reci jednu ružnu kaznu. Ne, ništa. Sword Soul. Meni Sword dosta dobro. Jako dobro. Da. Jako loš dek, ali jako dobro izgledaju. Ja bi na vrh bijesa stavio. Na vrh? Da. Meni se sviđa. Pa može, ajde. White Forest. U meni White Forest čak izgleda. Dobro. Izgleda, sam malo me živcira kad su svi jako slični. Znači ja ne znam razlikovati te. Kao dobro izgledaju, ali ne znaš koji doslovno. Ali dobro izgleda, da, slažem se. Hoćemo ovako tu. Barrier. Može, da. Tu, može. Ovako, ok. Exodia. To si isto ti igrao. Exodia? Podekova to. Podekova, ovo je Zvone igro. Ali Zvone vam je inače poznat po tome da igra ružne dekove. A meni Exodia dobro izgleda. I ikonično. Lik, ti si iščupao već toliko sranjine ovdje da se mene pita, pol njih bi bilo u teškoj sranjini. A Zvone kaže, ali. Ja bih stavio u Midaru. Dobro, ajde, Exodia, ova fuzija izgleda dobro. Ajde, tu može. Ovo je bolje, znači. Ajde, tako. Ok. Sharks. Meni okej. Nije mi loše. Meni su bez veze jer doslovno, znači sve su morski psi doslovno, znači vidiš doslovno da je morski pas i onda ima neku malu razliku promijenjenu. Ne znam, ne sviđa mi se to Hoćemo baš. na kraj midare. Kaj bi ti rekao, kao, jel tebi kao baš ja dobro bi izgleda? iznad Orkusta stavio. Iznad Orkusta? Di je Orkust? Ha, može, jer mi Orkust isto loše izgleda. Mimigul. U Mimigul, meni jako dobro izgleda. Ja bi Mimigul čak stavio u teški bijes. I to dosta visoko. Svaki je dobar, da, koji se igra. Ne, meni jako, to mi je jedan od meni najljepših arta. Jako je fora taj art. I baš je kreativan. Bolje mi čak može. Može. Imamo ove Ryuge, ako se ne varam, to ne znam baš kaj je, znam onak dva monstera kak izgledaju. Nije loše, ja bi iznad Labirinta. Nije loše, da, iznad Labirinta, može, evo, u Midaru. I za kraj imamo 3 najikoničnija deka, ovo ne možemo toliko jako ni posrat. Red Ice, jako dobro, jako dobro. Ja bi ga stavio možda na vrh bijesa. Sam Red Ice mi toliko dobro izgleda. Da, ovi praktički main monsteri toliko carryaju, apsolutno svaki, cijeli dek. Hajde, evo, ajmo na kraj, može ovako, teškog bijesa. Dark Magician. Ja sam hater Dark Magiciana. Znači, Seto Kaiba for life, hejtamo Dark Magiciana i ne izgleda mi baš predobro, moram priznat. Meni izgleda bolesno. Subjektivno mišljenje. Tebi dobro, a? Tebi teški bijes, a? Da, ali i za Red Ice. Meni stvarno izgleda kao da baš ja biram bi stavio mid, tako da se slažeš u bijes. Ajde u bijes, može. Ovako, tako, može. I Blue Ice. Blue Ice. Ovo je možda najljepši dek. Natjecanje za najljepši. Ovo je sad zadnje ostalo za najljepši dek koji imamo ovdje na ovoj listi. Blue Ice. Kako to dobre karte izgleda. Jako dobro. Možda čak na vrh. Ajmo staviti na vrh, sam da ptice jebene ne mogu sam da brce ne pobjede. To je to Zvone. Ali imam čak promjenu, sad kad je sve... Šta? Na list bi definitivno spustio, sad kad vidim ostale iznad Poirli. Ovako? Da.
Ok. Ovdje imamo sad cijelu listu, kaj vi kažete, jel se slažete ili ne slažete, pišite nam u komentare i definitivno nam pišite u komentare koje još tier liste želite da napravimo. Znači može biti apsolutno bilo što, kaj god napišete, smislit ćemo, ne mora biti ni vezano za Yu-Gi-Oh! Toliko. Like, share, subscribe i vidimo se na lokalcima.